Dobar dan, želimo Bojani Stavrov. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala, bolje vas našli. Bojana, evo za naše gledaoce koji nisu upoznati sa vašim radom, vi dolazite iz Stare Pazove, ali radite malo dalje od Stare Pazove. U pitanju je solo pevanje, predajete solo pevanje i jeste to i završili. Pa evo možda malo da se upoznamo. Dakle, na samom početku zanima nas nešto o vama da nam kažete. Radim u muzičkoj školi, predajem predmet solo pevanje, a ovako kao hobi neki je nastupanje sa tamburaškim orkestrom. Tako da, eto, otuda i želja da uradim ovako neki CD. CD sa novim pesmama, znači nije obrada starih pesama, nego nove pesme u maniru starogradskih pesama i romansi. E sad, kada ste pomenuli da predajete solo pevanje, gde ste završili? U Beogradu, da, na muzičkoj akademiji. I evo, to sigurno nema baš toliko veze sa tamburaškim orkestrima i sa muzikom koja je negde u osnovi, da kažemo, tradicionalna u ovom području, ali svakako ste imali dodira, verovatno, izučavajući muziku, da se susretnete sa ovim, da kažemo, štimungom. Pa odakle se rodila ljubav za to? A valjda otuda što sam iz Vojvodine, ne znam. Nije se ona rodila, ona je prosto u meni. Od uvek bila. To što sam završila solo pevanje, mi smo uglavnom tamo radili, znači, na izgradnji vokalne tehnike. Mi smo od svog tela pravili instrument. E sad, šta će ko posle na tom instrumentu da svira? To neko se bavi klasičnom muzikom, posle neko džez muzikom, neko pop, neko, eto, ovako nekom vrstu muzike. Tako da ja isto tako svoju decu, svoje učenike učim vokalnoj tehnici, bez obzira čime će oni dalje da se bave. E sad, da li imaju oni prilike možda u toku vašeg rada, naravno, da se upoznaju sa vašim ovim, da kažemo, hobijem? Imaju, mogu da nađu eto, snimke na YouTube-u i zajedno nekad ima nešto i otpevam. Nekad ja radim sa njima nešto van programa, što njima treba i tako dalje. Tako da nismo vezani strogo baš za klasičnu muziku. Dobro, ovo su, da kažemo, note tamburice, to je nešto što je za ovo područje veoma, da kažemo, rasprostranjeno, muzika neka koja svakako ljudima sa ovih prostora leži. Koliko je vama bilo teško da komponujete nešto novo, s obzirom da se ta muzika toliko prepliče? Ja znam, na primjer, slušajući dosta, evo mi na radiju imamo prilike, naravno, dosta da slušamo kompozicija koje su i starogradske i, naravno, neke stare tamburaške pesme i ispostavi se da su one u stvari komponovane za nekog pevača i to mnogo kasnije od onoga što smo mi mislili da su nastale. Dakle, koliko je teško izaći iz onog nekog klišeja, da kažemo da budete malo drugačiji od ostalih? Drugačije sam od ostalih samim tim što ovim retko ko da se bavi, pogotovo žena, da peva takvu vrstu muzike. E sad, pesme kada čujete možda vam i zazvuče poznato, iako su nove, baš zato što su rađene u maniru tih starih, ali imala sam, eto, odlične saradnike, imala sam odličnog kompozitora i odličnog tekstopisca, takođe i profesora koji je radio aranžmane za sve pesme, Zorana Mulića, tako da, eto, mislim da je dosta kvalitetan CD, dosta kvalitetan materijal, ali eto, to je na slušalcima da prosude. Naravno, mi ćemo i našim slušalcima, tačnije gledaocima i slušalcima, i pustiti CD i naravno imaće prilike da vide i spot koji ste uradili. Za koju pesmu je urađen spot? Za pesmu Diko, moja šećer. Dakle, lep naziv, u svakom slučaju, u kom maniru, evo, možda malo da im otkrivamo pre nego što vide. Diko, moja šećeru, pa eto, u nekom sremačkom možda maniru. Pa dobro, da. Uvijek je onako lepo, pevljiva, lagana pesma, lagane note. Vratiti se korenima, nije to loša stvar. S obzirom da ste sa ovog područja, to vučete korene odavde ili? Pa da. Ovdje, mislim, ovdje sam rođena, odatle mi je majka i sad ja ne znam, nisam mnogo ja razmišljala o tome da li se vraćam korenima ili ne, jednostavno to je tako, eto, isplivalo iz mene. Pa vidjet ćemo šta će da bude, da li će se ljudima dopasti ili ne. Naravno. Ono što ste pomenuli jesu saradnici. U ovo vreme danas koliko je teško naći dobre saradnike, koliko je uopšte teško napraviti jedan CD da bude onako kvalitetan, kakva je tu situacija? Ja sam, eto, slučajno našla, da nisam našla dobre saradnike, ne bi CD ni bila, jel tako?
Lazar Jovanović Šanjika mi je komponovao većinu pesama, takođe i Veselin Matejin Remin iz Novog Sada. I eto, Stanislava Letić je radila tekstove i pesnik Mićunović mi je isto jednu pesmu radio na CD-u. Tako da, eto, isto neke saradnje, ne znam, mi smo izabrali nešto što meni najviše leži. Bilo je tu dosta ovaj materijala, ali mi smo probrali i 12 pesama je, eto, stvoreno. Koji je proces dok nastane jedan ovako dobar CD? Verovatno to nije ono preko noći, što bi se reklo, ne može sad za par dana pa da odaberemo pesme i tako dalje. Koliko ste se vi pripremali za sve to? Sad ja ne znam kako to inače, ili meni je ovo prvi CD, ne znam kako drugi rade, ali eto, ja sam se našla sa profesorom Zoranom Ulićem i sa kompozitorom i onda smo prvo birali tekstove. Onda smo na osnovu tih tekstova, onda je kompozitor prvo video šta bi njemu odgovaralo da on iskomponuje, kako bi to izgledalo. Tako da smo mi to mesecima smo birali. Bilo je prvo ćemo 8 pesama, pa 10, pa kad smo videli kako... 12 pesama, na kraju smo, eto, ipak nismo mogli da se odlučimo da neku izostavimo. Dakle, ima materijala i za neki naredni. Ima materijala za još 20. Pa to je dobro. Dakle, svi oni koji budu slušali i kojima se to bude dopalo, znači imaće prilike da čuju još nešto u nekom narednom periodu. Ali u svakom slučaju, vi kao profesor imali ste prilike verovatno da nastupate negde pred publikom. Da li ste sa ovim pesmama nastupali negde? Sa ovim pesmama nisam nikad još nastupala. Znači, ove godine bi trebalo da bude promocija CD-a. Trebalo bi da radim niz koncerata, počevši sad od Stare Pazove na proleće, pa kasnije dalje po Vojvodini, Novi Sad, Ruma i tako dalje. Ne znam još ni datume, ni ništa, ali tako da će kroz koncerte ljudi to najviše da čuju. Ima li treme? Treme uvek ima, ali to je pozitivna trema koju ja volim, u stvari. Pa uglavnom kažu sve umetnici koji izlaze pred publiku da ta trema koja se javlja pred nastup uvek donosi nešto pozitivno, jer ona svakako nije dobra ako koče umetnika. Jeste, u stvari ta trema je znak da se ceo moj biće angažovalo da to što bolje iznese i ona nestaje onog momenta kad počnem da pevam. Znači kada glas krene da izlazi, trema nestaje. Koliko ste podrške imali? Koliko je važna vam podrška, da li porodice, prijatelja, u svemu ovome? Veoma važna. Naravno, podrška i supruga i mojih roditelja koji mi pričuvaju decu dok ja snimam. Dakle, imate posla. Jeste. Pa ne bih mogla bez njihove podrške ništa da uradim. Pa lepo, nadamo se da ćemo imati prilike, evo možda i u Inđiji, da vas vidimo neko skorije vreme, u nekom javnom nastupu. Šta su vam neki planovi za dalje, osim ovih koncerata? Planovi su mi sada da organizujem te koncerte, što je dosta posla, i planovi su mi možda da uradim još jedan spot, pošto je naišao baš na pozitivne reakcije ljudi, za još barem jednu pesmu. Tako da to mi je za ovu godinu, a ne volim baš da planiram mnogo napred. Naravno i u vremenu u kojem živimo, situacije kako smo sigurno čovjek treba da gleda, da kažemo, unapred, ali ne baš toliko, nikad ne znamo šta će biti. Ali volim da idem laganim koracima, polako napred, ali onako na duže staze. Znači ne da se odjednom uradim pa da traje kratko. Naravno. Ovo je zaista nešto lepo, spojili ste ljubav prema muzici i tamburaškoj i naravno svoj posao, da kažemo, s obzirom da ste i solo pevač, je li tako? Da. Koliko ste vi spremni, da kažemo, da se date u ovome, iako je to kao hobija, da kažemo, ali opet treba tu dosta sebe dati, pored toga što radite u školi, učite decu i tako dalje. Jeste, to vam je baš dobro pitanje. Ne znam, ja stalno kalkulišem sa svojim vremenom i trudim se stvarno da se posvetim ovome koliko god mogu. E sad vidjet ćemo, zavisi od okolnosti, da li će to morati malo i više da se pogura, malo više mog vremena, ali eto, za sad nekako plivam. Evo, rekli ste da imate dobar odziv, da kažemo, publike na internetu. Koliko vam znači što, naravno, sada postoji ove elektronski putevi, kako se, da kažemo, širi pesma, nije samo putem radija, gostovanje, naravno, na televiziji i tako dalje. Internet je nešto što je zaista onako, da kažemo, proširi odmah priču o nekome ili o nečemu, nije bitno uopšte, ali koliko vam znači sad što internet je onako toliko dostupan svima? Pa da, meni su ljudi rekli, kao prvo su me pitali gde je to na internetu, ja kad sam im rekla, jao, nema, oni su rekli, pa ako te me nema na internetu, kao da te ni nema.
Mislim da je to sad pozitivna stvar, barem za nas, što ljudi mogu da čuju te pesme, dostupnije su im mnogo, ne moraju da odu da kupe CD. Tako, meni je u stvari cilj da se te pesme što više rašire među ljudima, da ih čuju i možda im neka pesma i priraste u srce. Pa mnoge pesme, kažemo, koje nisu ni prošle radio ili televiziju, neke promocije klasične, na internetu kada su se pojavile, onako napravile se veliki bum. Da li ste možda imali prilike sa kolegama, da kažemo uslovno rečeno kolegama, koji su inače u svom repertoaru muzike koriste baš tamburaški zvuk, dakle i tamburaški orkestar, pratnju tamburaškog orkestra, ste imali prilike da razmenjujete neka iskustva ili prosto da li ste imali nekog ko vam je bio uzor? Uvek sam voljela recimo da slušam Zvonka Bogdana, kao i većina nas ovde na ovom podneblju. Mm-hmm. Pa eto da kažem da mi možda, eto, pomalo mi je i on uzor, ali ne zna baš da li neko se ovako baš bavi na ovakav način muzikom kao ja. Tako da sama sam na sebi. idem onako, vođena svojom intuicijom. Dakle, to je možda i neka poruka onima koji možda još nisu smogli hrabrosti ili snage ili bilo šta drugo da krenu možda vašim stopama, pa da im neko onako, da kažemo, reč podrške date. Šta su neke vaše, neke misli koje bi mogli da uputite nekim budućim kolegama? Mislim da se tamburaška muzika vraća na velika vrata. Eto, ja sam veliki optimista. Mislim da će, da nam treba dosta kvalitetne muzike. Razne, između ostalog i ove. Tako da ja bih baš želela da se što više ljudi bavi ovom vrstom muzike, da pravimo koncerte, da ljudi to što više čuju, ali ljudi ne mogu da vole nešto što ne čuju, nešto što im nije dostupno. Dakle, to bi moglo da im bude neka poruka. Da. Krenite u to bez obzira. Da malo promovišemo tamburašku muziku, barem ovde u Vojvodini, a naravno i šire. Naravno, dosta je, bar koliko ja mogu da se setim, zaista nema žena. Evo baš danas 8. mart, pa malo pričamo i na tu temu. Nema žena u tamburaškoj muzici baš toliko. Bilo je naravno ranije možda, ali danas... Ne, nije toliko to, nisu toliko poznate. Eto, ni ja čak ne znam baš. Da. Ne mogu da vam nabrojim sada. Mi ćemo naravno u okviru naše emisije danas i pustiti vaš spot, tako da će moći da pogledaju naši gledaoci. A vama se zahvaljujemo što ste bili naša gošća i nadamo se drugi put da ćemo vas vidjeti uživo na nekom koncertu ovde. Da, ja se nadam. Hvala vam puno. Eto, poštovani gledaoci, imali ste prilike da čujete razgovor sa Bojanom Stavrov, a sada ćemo pustiti sve uživanju, naravno o njenom glasu, u pesmi koju ste rekli da se zove... Diko moja šećer. Diko moja šećer. Ostanite dalje uz nas. Shut up, shut up, shut up.
šalam.